Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Izvolite, gospodine Markoviću. Hvala se, predsedavajući. Dame i gospodo, naravno da je neprihvatljivo brisanje glave 5, odnosno člana 5 i potpuno je jasno da od predlagača amandmana nismo ni mogli da čujemo neku argumentaciju u smislu zašto je on za brisanje člana 5. ovog zakona. Umesto toga mi smo slušali o izborima, o izbornim listama itd, iako je svima jasno da je on poslednja osoba ovde koja treba da se raduje izborima i da priželjkuje izbore. S druge strane, čuli smo i neku odu o posvećenom radu u Narodnoj skupštini, čuli smo odu o ne znam kakvom aktivizmu, da je najaktivniji poslanik itd. Stvari nisu baš takve kao što je pokušao da predstavi, govori i činjenica da smo mi u petak, kada smo otpočeli raspravu u pojedinostima o Zakonu o policiji, odnosno o Predlogu zakona o policiji, bili ovde bez prisutnog predlagača ovog amandmana. Kada smo postavili pitanje – a gde je on, pošto se pojavio tek u popodnevnim časovima, dobili smo odgovor da je bio na partijskom sastanku, dakle na nekom partijskom okupljanju. Dakle, državne svoje obaveze, obaveze narodnog poslanika je podredio partijskim obavezama, a ovde priča kako je aktivan i posvećen poslanik. I to partije koja ne postoji, nevladina organizacija. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Na član 5.